Jeste dobili potvrdu? Jesmo. Jeste. Od kad čekate? Pa, jedno 40 minuta možda. Je li bilo nekih problema? Ne znam, majka je bila s njom unutra, po jedan roditelj je lazi. Ne čujem vas? Majka je bila unutra. A, majka je bila. Da. I? Je li mora dete da bude ili ne? Mora, eto. A to je ovo? Ne, ne, ovde smo videli. A ovi? A to je bolesna deca. Pa li pregledavaju ili samo... Ništa ne znam da vam kažem, stvarno. Ajde, recite mi kako je situacija. Nećete mi. Hoćete vi? Nećete ni vi. Dobro. E šta je sad ovde problem? Mi čekamo za potvrdu za vrtić. A koliko vremena čekate? Kada ste? 10 minuta. A jesu vas upisali? Da, da. Kad su vas upisali? Malo. Malo? Da. A dosta. Dete je bilo unutra? Tu je dete, zapravo. Da se pregledalo ili samo dobijete? Pregledat će se. Pregledava se? Pregledat će se, da. Da, i onda dobijete potvrdu? Da, ako bude sve u redu. A juče niste mogli? Nismo ni dolazili. Niste. Pa dete će zakasniti sad za vrtić? Neće. Krenut će od sutra. Dobro. Hoćete vi da mi kažete kako rešavate ovo, je bilo probleme? Čekamo. Oko potvrde za malo? Ne, evo čekamo sada. Molim? Čekamo sada. Čekate? Za potvrdu. Jeste bili ponedelja kutora? Ne. Niste bili u koloni? Ne. Šta su vam rekli, kada ste se prijavili? Za vrtić. Da dođete za ovaj termin. Sada smo se prijavili, sada čekamo. A tu se prijavljate odmah? Da. Da, imate sina, ćerku? Ćerku. Ćerku. Ponedeljak i utorak ovde je bilo mnogo gužva. Pa evo sad je malo manje, pa čekamo. Aha, jeste se prijavili? Nismo sad čekamo se prijaviti. A čekate da se prijavite tek? A jeste poveli dete? Nismo. Prvo da prijavite pont? Prvo da prijavimo, pa kad prijavimo onda ćemo sa detetom da dođe. Ide u vrtić, ali tako? Da, vrtić. A za kasniće, koji je dan ovo? Pa šta je danas sreda, kasni već. Sreda. Ide u zabavište ili? U vrtić. Dobro. Dečko, i ti? Čekam da se kažem za savjetovalište. Nije za vrtić potvrda. Ne? Nije za vrtić. Nije za vrtić. Nego? Prvi pregled za savjetovalište. A, to. Dobro. Ti nisi u toj konkurenciji. Nije su uvijek u svoj. Baš. Hvala. Srećno. Prijatno. Hvala.